Poštovani sugrađani, poštovani predstavnici medija, Srpska napredna stranka je vodeća politička organizacija u ovom delu Evrope. To je postala velikim zalaganjem i ogromnom ličnom pozitivnom energijom koju unosi naš predsednik i premijer Aleksandar Vučić. Naša stranka je baš takva jer je transparentna u svom radu i otvoreno govori o svim problemima. U tom svetlu veoma je bitno da građani Pirota budu upoznati sa pravim stanjem u našoj pirotskoj bolnici. Naime, nedavno se dogodio incident gde je vinovnik, inače vodeći hirurg i član gradskog veća, na radnom mestu povredio svog mlađeg kolegu, doktora anestezijologa, nanevši mu lake telesne povrede. Takav slučaj ne sme da prođe nezapaženo, jer je u interesu svih nas da imamo institucije u koje ćemo imati poverenje, a naročito kada su u pitanju zdravstvene ustanove. Opasnije od samog nemilog događaja je neskrivena želja i mobing ka zaposlenima od strane direktora bolnice da se događaj prikrije, minorizuje i zataška. To je nedopustiv gest rukovodioca, a našeg člana, preko koga ne možemo da pređemo, te ćemo interesu svih građana tražiti smenu aktuelnog direktora bolnice. Ne može i ne sme bilo čiji položaj ili fotelja biti iznad interesa građana, niti izvan zakona. Potrebno je da u ovom trenutku svi nadležni organi urade svoj posao ozbiljno i odgovorno, kako se ne bi ovakve stvari dešavale više nikad i nigde u Srbiji. Cilj Srpske napredne stranke je pristojna država sa ozbiljnim i odgovornim ljudima koji rukovode institucijama i zato moramo učiniti sve da poboljšamo kvalitet života svih nas.